Dobar vam dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jednu emisiju sa Anom u 13. Čuli ste najnovije vesti. Niš danas obeležava dan oslobođenja grada u Drugom svetskom ratu. Detaljnije o načinu obeležavanja vidjet ćete u našim informativnim emisijama. Danas, eto, kroz ovu emisiju ćemo pomenuti na koji način je obeležen ovaj datum. Danas je održana i sednica Skupštine grada. Sednicu je po običaju pratio kolega Saša Vesić. O čemu su se raspravljalo, čuli ste malo u najvažnijim vestima, čućete detaljnije u njegovom gostovanju. U goste nam dolazi i predsjednik opštine Merošina, gospodin Saša Jovanović, pa ćemo pričati naravno o ulaganjima u ovu opštinu, o novim radnim mestima, ali i o problemima, o razvoju i ulaganju u poljoprivredu i načinu kako da mladi ostanu u ovom delu Srbije. Za početak gledamo prilog jučerašnji. Juče je gost našeg grada, bio ambasador Mađarske. Upriličen je prijem za njega kod gradonačelnice Dragane Sotirovske. Kako je sve to izgledalo, pogledajte u narednim minutima. Grad Niš nastavit će saradnju sa Mađarskom i u narednom periodu. Ambasador Mađarske u Srbiji, dr. Attila Pinter, istakao je da je razgovarano na temu saradnje između vodovoda u Nišu i Budimpešti, izgradnji fabrike za prečišćavanje otpadnih voda i o razvoju banjskog turizma, ali i dovođenju mađarskih firmi u Niš. Mađarske firme stvarno su zainteresovane za investicije u Srbiji. Najveće mađarske firme kao OTP banka, najveća naftna industrija, kompanija naftne industrije Mađarske, MOL i najveća farmaceutska kompanija Richter su već godinama rade u Srbiji i naš cilj da druge firme da veoma brzo da se pridruže ovim firmama i obezbede investicije u Niš. Gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski istakla je da u narednom periodu očekuje da 26 mađarskih kompanija započnu poslovanje u Srbiji. Prednost grada Niše, dodaje Sotirovski, dobra povezanost autoputem, buduća rekonstrukcija pruge Beograd-Niš i izgradnja puta Niš-Merdare. Razvoj banjskog turizma, s obzirom na to da imamo prelepu Nišku banju, a da je ona nedovoljno iskorišćena, to iskustvo koje imaju Mađari u banjskom turizmu i te kako možemo da prepišemo i da našu banju, koja je zaista naš biser, jer gotovo da ne postoji grad u Srbiji osim Aranđelovca koji u svom srcu ima banju, sem Niša. To je jedna stvar i druga stvar, njihovo iskustvo u prečišćavanju otpadnih voda, odnosno izgradnji postrojenja, a s obzirom na to da nas kroz program Srbija 2025 očekuje ne samo zaštita životne sredine, već izgradnja vodovodne i kanalizacione mreže. Očekuje se i uspešna saradnja između dva vodovoda iz Budimpešte i Niša. Vodovod iz Budimpešte je kompanija koja je jako stara, ima veoma dugu tradiciju, preko 152 godine. Do sada smo uspeli da uspostavimo saradnju sa Beogradskim vodovodom. Nadamo se da će zapravo ovo današnje posete biti samo početak i da uspostavimo saradnju sa Niškim vodovodom. Programom Vlade Republike Srbije do 2025. godine svako selo, svako naselje, svaka kuća u zaseoku bi trebala da ima uslove za priključenje na vodovodnu i kanalizacionu mrežu. Što se tiče Niša, u okruženju 57 sela nema kanalizacionu mrežu, predviđeno je nekih 182 km izgradnje te mreže, a podrazumeva se i ugradnja prečišćivača za otpadne vode u najmanje 26 sela. Individualnih prečišćivača. Ono što je za Niški vodovod najbitnije, to je iskustvo vodovoda Budimpešta. Dogovorene i saradnje između Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj i projekte grada Niša i Budimpešte. Ja bih istakao dve teme, to je projekat otpadnih voda, gde je mađarska vlada izrazila izuzetno zainteresovanost za sam projekat. S naše strane su dobili informaciju da je projekat u završnoj fazi, da nas očekuje raspisivanje međunarodnog tendera. Saznanja da su oni lideri u
na ovom polju u Evropi, da sam njihov vodovod postoji duže od 2,5, nama su dragocena, tako da nam je ta saradnja svakako značajna, pre svega u upravljanju budućeg postrojenja. Uspešna saradnja između Niša i Mađarske počela je još 2016. godine na ekonomskom forumu u Nišu. Kao što sam najavila, naš današnji gost, gospodin Saša Jovanović, predsednik opštine Merošina. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Kakva je situacija u Merošini trenutno? Ajde da krenemo od toga, vrlo nepopularno, ali prosto nemoguće izbeći u današnjim uslovima, u današnjoj situaciji. Koronavirus sve prisutan, pretpostavljam, nego znam, ni Merošina nije zaobiđena u tom pogledu. Tako je, mi smo zakazali za danas štab za vanredne situacije za 14.30. Donećemo malo strože mere, pooštrićemo mere. Već su inspektori dobili nalog da obiđu sve objekte ugostiteljske u popodnevnim časovima. Kod nas je trenutno situacija da je 11 zaraženih. Naravno, to je posljedica jedne firme. Dobro, znamo svi koja je firma u pitanju, o tome ste govorili na Niškom kriznom štabu, u pitanju je Jura. U pitanju je Jura, radnici su, 90% zaraženih je radnika Jure. U izolaciji imamo oko 40, po zadnjim podacima oko 40 osoba, to su porodice radnika Jure. Jasno, s obzirom na to da je, ajde da kažem, najveće žarište fabrika koja nije u Merošini, i nije to samo problem, naravno, Merošine, problem je i Niša, problem je Prokuplja, problem svih mesta odakle dolaze ljudi koji rade u Juri. Šta može krizni štab same Merošine da uradi osim pojačane kontrole ugostiteljskih objekata? Nekako smo se svi uhvatili za te ugostiteljske objekte, a one ipak, ruku na srce, nisu najveće žarište, nisu uopšte žarište, koliko mogu da vidim. Krizni štab opštine Merošina može da utiče samo na teritoriji opštine Merošina, tako da ćemo mi naše odluke prilagoditi situaciju u Merošini. Nažalost, što se tiče fabrike Jura, ona nije na teritoriji opštine Merošine, mi nemamo ingerencije nad njom, to je ipak na gradu Nišu i na republičkim inspekcijskim organima, jasno. Jasno, dakle, pooštrene mere u Merošini će se odnositi na pojačanu kontrolu radnog vremena. Na pojačanu kontrolu radnog vremena ugostiteljskih objekata, na pojačanu kontrolu nošenje zaštitnih sredstava, odnosno maske u ustanovama gde treba da se nose i na samo poštovanje mera. Jasno, jasno. Dobro, opet, sva ova situacija sa koronom nekako, naravno, nije mogla da zaobiđe ni Srbiju i odrazila se i zdravstveno i ekonomski i poslovno, kako god, prosto procene su i ove Svetske zdravstvene organizacije i Međunarodnog monetarnog fonda da će ova godina biti jedna od težih i ova i naredna i u zdravstvenom i u finansijskom smislu. Kada je taj finansijski deo u pitanju u opštini Merošina, u ovom periodu se radilo nešto ili se nije radilo? Dakle, prosto negde su zaustavljene investicije, zaustavljene je dovođenje investitora zbog epidemiološke situacije, ali planovi mora da postoje. Naravno, mi svoje planove imamo i držat ćemo se njih, a jeste korona uticala na finansijski plan opštine Merošina, tako što su nam neka određena sredstva iz ministarstva bukvalno prepolovljena. Mi smo imali projektovanih 5 miliona za osiguranje voćaka, to je projekat koji smo dobili preko državne uprave, lokalne samouprave, mi smo sproveli to, ovih dana smo završili, međutim, sredstvo od 5 miliona smanjeno je na 2,5 i nismo mogli da obuhvatimo sve proizvođače voća kod nas na teritoriji, ali trudit ćemo se da im izađemo u susret, pomoći ćemo na sve moguće druge načine. I sad, Merošina, kad već pomenuli ste to, Merošina jeste negde, prva asocijacija na Merošinu je čuvena Oblačinska višnja, voćarski je kraj, negde muku su mučili višnjari poslednjih godina sa otkupnom cenom, dešavalo se da otkupna cena bude toliko niska da jednostavno ljudi nisu ni hteli da oberu voće i da je propadne
čitav rod za godinu i stalno se govorilo o tome da opština bi morala ili na teritoriji opštine bi morala da postoji hladnjača, da proizvođači ne zavise od otkupljivača, da ih ne ucenjuju sitnim otkupnim cenama. Dokle se stiglo sa hladnjačom? Naš strateški projekat je oporavak hladnjače DP Voćar nekadašnji koji je u stečaju. Raspisan je prvi konkurs, nažalost, konkurs je završen 21. avgusta ove godine, niko se nije javio, mi smo u pregovorima sa Ministarstvom poljoprivrede, tražimo potencijalnog investitora, ako ne uspemo da nađemo nekog iz države Srbije, tražit ćemo inostranstvo. U procesu smo, očekujemo iskreno brzo rešenje, po zadnjim informacijama ima potencijalnih kupaca koji bi da obiđu, međutim, po zakonu oni ne mogu da vide zato što je u stečaju fabrika. Znam samo da je početna cena, ne početna cena, je procenjena vrednost hladnjača na 2 miliona evra, minimum je 50% učešće, znači oko milion evra je učešće, depozit i 4000 evra, oko 400 nešto hiljada dinara je otkup dokumentacije da bi se javili na konkursu. Jasno, jasno. E sad, naravno, ne može da se to unapred zna, pogotovo ne može da se zna unapred u ovakvoj situaciji, u ovakvim uslovima. Ali ono što je definitivno je da bi ta hladnjača u mnogome pomogla i samim proizvođačima i sa jednom garantovanom otkupnom cenom, da bi proizvođači znali za šta rade i da im je garantovano upravo određena svota, a da bi kasnije to, naravno, i država imala od toga koristi i benefiti. Sticam okolnosti, ja sam po završetku studija, prvi posao mi je bio u hladnjači, tako da sam jako dobro upoznat sa situacijom šta znači hladnjača za voćare na teritoriju opštine Merošina, ali ne samo na teritoriju opštine Merošina. Hladnjača voćare je otkupljivao u celom okrugu voće, pa i šire. Počeo od Knjaževca, Leskovca, grad Prokuplje sa svojim proizvođačima, svi su skladištili u voćaru. Po kapacitetu je jedna od najvećih u Srbiji, među tri hladnjače u Srbiji, a studijom koju je radilo Ministarstvo poljoprivrede došlo se do toga da preradni kapaciteti i skladišteni kapaciteti voća fale u Srbiji, da je cena višnje, nažalost, zadnjih 7-8 godina, blago rečeno, katastrofalna, da proizvođači svoje troškove ne mogu da pokriju ne računajući berače. Realna cena višnje bi bilo 45 do 50 dinara da bi proizvođači bili zadovoljni i sve preko je njihova dobit. Jasno, jasno. Kada je već poljoprivreda u pitanju, pored višnje, šta je to gde bi još, recimo, poljoprivredni proizvođači sa teritorije opštine Merošina mogli da imaju neki održivi posao i koliko opština može da pomogne u subvencionisanju? Dominantne kulture su višnje i šljiva na našoj teritoriji. Nekih 2000 hektara je pod zasadima višnje, oko 1500 hektara pod zasadima šljive. Imamo izuzetno dobre proizvođače povrtarskih kultura, posebno sela pored Morave, gde su izuzetno cenjeni proizvođači. Imamo jednu malu firmu sa 50 radnika koja ima oko 40 i nešto kooperanata za kornišone i to je jako dobar primer kako treba poslovati čovek, vlasnik firme. U decembru mesecu sklapa ugovore sa narednu sezonu sa proizvođačima da im određuje cenu i ljudi kad urade kalkulaciju znaju da li će raditi taj proizvod ili neće. Stimuliše ih na razne načine, tako što im daje sredstva za zaštitu, sredstva za prihranu kulture, sama semena i šta još sam proizvođač traži u dogovoru. Kada je infrastruktura opštine u pitanju, koliko se tu ulagalo, koliko se tu radilo, šta je u planu da se uradi u narednom periodu? Kad se tiče infrastruktura, mi smo ove godine dobili od Puteva Srbije 113 miliona dinara i uradili nekih 13,5 kilometra puteva. S tim da smo za još, imamo projekte za mnogo više, nažalost tu smo stali za ovu godinu, očekujemo narednu da realizujemo još neki, mi imamo spremljene projekte za preko 23 km trenutno, ali vidjet ćemo šta nam budu odobrili, a što se tiče prečistača otpadnih voda, mi smo aplicirali u Ministarstvu zaštite životne sredine još krajem 2018. gde smo uradili studiju izvodljivosti i mi smo sami odradili kanalizaciju, doveli do parcele koju smo kupili, fali nam samo jedan prečistač od nekih 500.000 evra. To mi sami iz našeg budžeta sigurno ne možemo da odradimo, to nam je pomoć države neophodna. Šta je sa vodovodnom i kanalizacijom infrastrukturom? Što se tiče vodovoda, trenutno smo u pregovoru sa eparhijom Niškom, sa vladikom Arsenije, lično sam išao prošle srede na razgovor. Tražili smo
da nam odobre saglasnost i blagoslov da nam daju iz hrama Svetog Romana, još dva bunara da izvršimo dve bušotine kako bi pojačali kapacitet samog vodovoda u Merošini. Pošto već tamo imamo tri postojeća bunara, potrebna su mi još dva da bi zadovoljili potrebe trenutno mesta Merošina i Bresta. Dobro, i kakav je odgovor bio? U načelu smo se dogovorili, mi smo poslali ugovor na potpisivanje kod vladike i iskreno očekujemo danas, eventualno sutra, da nam se vrati. Prvo, naravno, nacionalnim investicijalnim planom do 2025. je predviđeno da sve seoske sredine imaju završenu vodovodnu i kanalizacijnu infrastrukturu. Jer se tu očekuje malo i pomoć države? Naravno, nama će biti neophodna pomoć države. Mi ovih dana idemo bukvalno u realizaciji projekta vodosnabdevanja sa Krajkovačke brane. To je malo veća investicija za nas. Samo projektno-tehnička dokumentacija je dosta skupa, ali smoćemo snage da to odradimo. To nam je jedan od prioriteta uz hladnjaču, puteve kroz opštinu Merošinu i vodosnabdevanje. Nažalost, imamo, moram da vam kažem, samo jedan registrovan vodovod na teritoriji opštini Merošina, to je vodovod Merošina, evo sad se priključuje i Brest, i 11 mesnih vodovoda. Ostala sela nam se snabdevaju iz sopstvenih bunara, što je nedozvoljivo u današnjem vremenu. Tako je. Kakva je situacija sa investitorima, sa novim radnim mestima? I Merošina kao malo mesto sa juga Srbije deli sudbinu svih ostalih u ovom delu. Dakle, mladi odlaze u potrazi za boljim životom, poslom, u neke veće sredine, neretko napuštaju i državu. Dakle, treba obezbediti nova radna mesta da bi i mladi ljudi ostali tu i da uopšte bi čitav kraj mogao da napreduje. U pravu ste, mi smo u potrazi za potencijalnim investitorom. Imamo neke najave za hladnjaču, to bi u poslu sigurno 150 radnika. Imamo još jednog mešovito italijanskog srpskog investitora koji je kupio svu zemlju i evo napokon je dobio potrebne dozvole početi vrlo skorije sa izgradnjom. To je fabrika teške industrije gde rade mašine za reciklažu i to izvoze sve za Italiju. Oni su smešteni trenutno u Prokuplju, zakupili su površine u zakupu, u nameri su da naprave svoju halu. Investicija je vredna oko 2 miliona evra i tu trenutno rade oko 30 radnika, ali planiraju da uposle 50 radnika. Pre jedno desetak dana nam je dolazio vlasnik AS trgovina, gospodin Ilić, koji je kupio Altinu u Merošinu preko puta hladnjače Voćar i čovjek je investirao 1 milion evra u jednu od najsavremenijih mašina za salvete i rol papire. Dobro. I tražit će, treba ćemo još jedno 70 radnika, ali sačekat će do marta meseca da vidi kakva je situacija sa vodom, jer mu je voda neophodna za sobstvene potrebe radnika, ne za proizvodnju, što je nama olakšavajuća okolnost. Zato idemo u priču za vodosnabdevanje građana i proširenje kapaciteta za industrijsku zonu. Eto, već industrijska zona bi bila u jug Bogdanovcu, je li tako? To je najnovija industrijska zona koju smo mi predvideli i odradili svu potrebnu tehničku dokumentaciju. Dobili smo sve potrebne dozvole i krećemo u realizaciju. Juče smo imali skupštinu gde je druga, treća tačka dnevnog reda bila industrijska zona Jug Bogdanovac. To je nekih 10,5 hektara podeljeno u dva sektora. Jedan sektor je za industrijski kompleks, a drugi sektor je za turizam. Opet, ja vas stalno pitam, kad bi to moglo, kakva je procedura sad, pošto je to prošlo vašu skupštinu, kakva je dalje procedura? Što se same industrijske zone tiče, mi smo pri kraju. Znači, što se toga tiče, potrebno je naravno da dovedemo još, da radimo infrastrukturu. Putevi su u zadovoljavajućem, to je asfaltni put, magistralni put Niš-Priština. Bukvalno prolazi pored industrijske zone koji seče industrijsku zonu na dva dela. Tako da je infrastruktura solidno dobra. Potrebno je samo da uradimo u toj industrijskoj zoni postojeću i da pojačamo kapacitet vodosnabdevanja i kanalizacije. Šta je potrebno još, dakle, pored radnih mesta i naravno neke koliko toliko stabilne egzistencije, da bi mladi ljudi ostajali u Merošini, da bi tu zasnivali porodice, potrebno su i vrtići, potrebno je škole, potrebna je zdravstvena zaštita, kako tu stoje stvari? Što se tiče vrtića, moram da se pohvalim, mi smo imali prezentaciju pre nekih 5 do 6 dana. Mi smo dobili jedan projekat za vrtić od 700 kvadrata na dva nivoa.
gde će biti smešteno 80 dece. To je, tu biće smešten na istoj parceli gde je postojeći vrtić, samo u drugom telu neće biti dodirnih tačaka sa postojećim vrtićem. I mi krećemo, očekujemo tender do nove godine da se raspiše, da bi do februara, marta krenuli sa radovima kad krene građevinska sezona, da oni su nam obećali za godinu dana, ja mislim da će stići do septembra kad kreće nova grupa dece da se upiše u vrtiću. Trenutno imamo oko 52 dece na listi čekanja, sa tih 80 mesta mi bi pokrili. Jasno, ne bi bilo uopšte čekanje. To, do duše, neće biti jasline grupe u tom vrtiću, bit će mešovite grupe od 2,5 do 5 godina. Škole, zdravstvena zaštita, sve to... Što se škole tiče, mi smo zadnjih godina renovirali 4 osmogodišnje škole na teritoriju opštine Merošina. To su istureno odeljenje Jastrebački partizani škole sa sedištem u Merošini, ali smo renovirali prvo i u Bogdanovac, Azbresnicu. 2017. smo renovirali školu u Obočini i prošle 2019. smo završili školu u Balajincu, tako da smo te veće osnovne škole završili. Ostala nam matična škola Merošina, za koju smo pri kraju sa projektno-tehničkom dokumentacijom i aplicirat ćemo svim fondovima. Europro nam je pomogao da odradimo školu u Balajincu, a preko Kancelarije za javna ulaganja radili smo školu u Obočini zadnjih 3 godine. I radili smo male škole koje smo, evo, zadnju koju smo rešili u Dešilovu, škola koja nije imala toalete u samoj ustanovi, nego deca su bila prinuđena da izađu u poljski toalet. Rešili smo to sa vodom i kanalizacijom i uradili toalete pre nekih 20-ak dana. Jasno, da li postoji mogućnost da lokalna samouprava, da li uopšte to radite, ili jeste li radili, dakle, subvenciju mladih bračnih parova, prvo dete, kako tu stoje stvari? Mi imamo niz odluka kad se tiče populacione politike. Za bračni par koji sklapaju prvi bračni ugovor, da kažem, jedan od supružnika treba da bude stariji od 35 godina i da je godinu dana sa prebivalištem u Merošini, mi kao opština izdvajamo 100.000 dinara za svaki takav brak. Što se tiče novorođene dece, svako novorođeno dete od opštine dobija 22.212 dinara, tako nam je odluka, znači znam tačan iznos. I plus, u zavisnosti da li je majka u radnom odnosu ili nije, po 10.000 za svaku majku koja nije u radnom odnosu do godinu dana. Dakle, uz nova radna mesta, uz nove vrtiće, novi vrtić, renovirane škole, Merošina jeste ovako lepo mesto za život, a sada bi sa svim tim moglo da bude onako i finansijski podržano sa te strane gledano. Merošina jeste stvarno lepo mesto za život sa dve izuzetno lepe atrakcije turističke. Govorimo o Obočinskom jezeru i Malom Jastrebcu, gde je na Jastrebcu i Krajkovačka brana jedan biser. Nažalost, to je namenjeno vodosnabdevanju, ali naši meštani, moram da kažem, koriste i kao turisti. Jasno, ali evo, kada ste već pomenuli Oblačinsko jezero, postoje dve stvari koje ste vezali za Merošinu, to je Oblačinska višnja i Oblačinsko jezero. Oblačinsko jezero je nekada, u nekim ranijim godinama, bilo jedan turistički biser ovog kraja Srbije, iz razloga koji su svima nama dobro poznati, prosto i turistički objekti koji su tamo postojali su malo i devastirani, i urušeni, ali se tu krenulo u jednu potpuno novu priču. SP Resort je uzeo na zakup, je li tako, od opštine za naredni period, čitav taj potez oko jezera, i šta se tu dešava? SP Resort je uzeo u zakup na 5 godina, pošto zakon dozvoljava zakup na 5 godina, sa pravom prečeg zakupa u narednom periodu. Ja sam obišao radove za vikend, subotu i nedelju sam bio na Oblačinskom jezeru. Radovi su pri kraju na motelu, na samom objektu. Ljudi rade stvarno profesionalno, ja sam oduševljen ono što sam video i očekujem, uskorije, ne smem da licitiram sa datumom, pošto to zavisi od investitora, da krenu sa radom. Što se tiče bungalova, još uvek nisu renovirani. Sportske terene su priveli nameni koji su u zadovoljavajućem stadijumu. Imamo tu jedno veliko fudbalsko igralište, jedno malo fudbalsko igralište sa veštačkom travom.
terene za mali fudbal asfaltirani za košarku i 4 terena za tenis. A što se tiče samog jezera, hoće li se nešto sređivati, plaže ili kako je tu zamišljeno da se... U razgovoru sa, što se tiče samog jezera, vlasnik je Srbija vode, oni gazduju vodom i priobaljem, tako da sve moramo u saglasnosti sa njih da radimo. Mi smo dobili prošle godine 2019. nekih stotinak metara da očistimo obalu pored motela. Kad kažem da očistimo, to je da očistimo od trski i ševara, što ne smemo da diramo bez saglasnosti, jer tu imamo dosta endemskih vrsta biljaka i životinja, ptica, tako da moramo da tražimo saglasnost da bi mogli bilo šta da radimo. Ali u razgovoru sa direktorom ESPI resorta Goranom Karadžićem, u najavi je čišćenje jezera, mada moram da vam kažem da jezero nije zagađeno, nije prljavo, jer da jeste, ne bi bilo bi pomora ribe, a ribolovci su svakodnevno na terenu. Sad sam, prilikom obilaska, videli smo veliki broj ribolovaca. Dakle, ako sve bude u planu, po planu rađeno i završeno onako kako je zamišljeno, negde već za sledeću sezonu, Oblačinsko jezero, ESPI resort, naravno uz dogovor sa Srbija vodama, bi mogao da napravi na toj lokaciji zaista jedan biser turističke ponude i to je verovatno i cilj. Prilikom posete premijerke Srbije pre jednog 5 do 6 meseci, ne mogu da kažem tačan datum, premijerka je oduševljena prirodom i okolinom sa takvom tišinom i sa takvom lepotom, tako da iskreno očekujemo pomoć države. Imamo mi tu jedan veliki kompleks sa velikim bazenom koji je veći od olimpijskog bazena u veličini od hektara i nešto, što je 4 olimpijskih bazena. Tu nam treba pomoć, tražit ćemo u svakom slučaju u razgovoru sa ESPI resortom, konsultovat ćemo se, tražit ćemo pomoći zajedno kako bi povećali kapacitete na samom jezeru. A još moram da vam kažem da su nas obišli ljudi sa Hilandara. To je udruženje pravoslavaca Srbije, ako sam, možda nisam tačno izgovorio njihovo ime. I oni nam traže u zakup 10 ari gde bi stavili 15 bungalova i doveli decu sa Hilandara. To su deca sa socijalno slabijeg statusa i deca bez roditelja, tako da bi ti bungalovi bili, iskoristili bi za posetu naše dece koji bi imali tu otvorena vrata uvek kada imaju potrebe za obilaskom jezera i za smeštaj. Jasno, ali to jako lepo zvuči sada i hotela, znamo kako kompanija ESPI Resort posluje i kakve objekte pravi, s kojom ozbiljnošću ulazi u svaki posao. Dakle, jedan motel koji bi bio savremen, modern, funkcionalan, lep, pružio gostima sve ono što modern gost iziskuje, jeli? Bungalovi, taj kompleks bazena kada bude završen i jezero koje, jeli, je samo po sebi atrakcija. Zaista se nadamo da će u narednom periodu mnogo više domaćih, ali zašto ne i stranih turista posetiti, jer to onda povlači sve drugo. Kad vam dođu turisti, onda se tu malo razvija i trgovina i domaće radinosti i daje mogućnost čitavom kraju da malo napreduje, malo više. Eto, prilike našim seoskom turizmu da povećamo kapacitete. Mi smo tek krenuli nešto na obalama, na Malom Jastrepcu, u selo Krajkovac, tu imamo nekoliko kuća koje kreću sa seoskim turizmom, i nešto u samoj Merušini. Ali to je nedovoljno. Mi imamo kapacitete i potencijala da širimo to mnogo, mnogo više. Naravno, kako raste broj turista, tako će se razvijati i trgovina, tako će kapital ostajati više u opštini. A blizina aerodroma, koji je 20 minuta od aerodroma do jezera, turisti već iz inostranstva i sada dolaze, očekuju otvaranje tog restorana, motela na jezeru. Tu su bili smešteni ranije, prevashodno lovci iz Italije i Grčke koji su tu tražili smeštaj, dovode svoje pse na obuku, jer smo jedna od retkih opština u Srbiji gde još uvek ima jarebici i prepelice. Znači, taj lovni turizam je vrlo interesantan njima. Nažalost, nije to dovoljno iskorišteno. To naše lovačko udruženje, morat ćemo da se pozabavimo s tim, da dovedemo to da stane na noge i da radi kako treba. Eto, razvojne šanse za naredni period. Naravno, mi smo i u razgovoru sa inspekcijom koja je nadležna za lovni turizam predočili potrebe i obaveze šta treba da uradimo u daljem koraku, da preduzmemo dalje korake.
Prvo, hvala vam puno na vremenu koje ste izdvojili za naše gledalce. Očekuje vas sednica kriznog štaba. Nadamo se da će situacija epidemiološka kako i u Merošini, tako i u Nišu i u čitavoj zemlji biti stabilnija. Ovo sve što ste naveli za neki narodni period, naravno pod uslovom da opet kažem epidemiološka situacija to dozvoli, deluje jako dobro, jako obećavajuće. Kada se sve skupi još i hladnjača da se reši i... I onda krećemo polako da stvarno bude stabil na jednom opštini da krene sa razvojem. Ne mogu da kažem, radilo se svih ovih godina, radilo se ove godine izuzetno, izborna je godina, radili smo čak mimo naših mogućnosti, ali gledat ćemo da podignemo na malo viši nivo. Naravno, na to vas i obavezuju rezultati izborni, tako da to jeste neki imperativ. Da, mi smo obećanje naše narodu moramo ispuniti, tako da trudit ćemo se. Hvala vam još jednom. Bio ovo Saša Jovanović, predsednik opštine Merošina. Slede reklame, pričamo o sednici Skupštine grada Niša koja je održana danas. Danas je održana sednica Skupštine grada, kako smo juče i najavili. Kolega Saša Vesić pratio sednicu. Sale, dobar dan. Dobar dan na tebi i svim gledalcima Belami televizije. Jel bilo nekih iznenađenja danas na sednici? Pa dobro, nije bilo iznenađenja zato što smo mi prateći gradska veća, odnosno sednicu gradskog veća, otprilike smo znali šta će biti na dnevnom redu. Naravno, tu je uvek neka uvrštena tačka po hitnom postupku. Pa najviše je bilo priče o izveštajima o radu javnih preduzeća za prošlu godinu i zapravo o ona četiri javna preduzeća koja su u prošle godini ostvarila gubitke. Gorica je uvek prva na toj listi, tu je Toplana, Niš Stan i Tržnica. Oko Gorice najviše je bilo priče zato što Gorica, ukoliko novo rukovodstvo, odnosno novi menadžment, a mislim da na prošlom skupštinskom zasedanju je izabran VD direktor ovog javnog preduzeća, znači ukoliko oni ne uspeju da malo oporave preduzeće, da ga dignu na noge, Gorica bi mogla ponovo da bude pod okriljem javno-komunalnog preduzeća Medijana. Tako da o tome je bilo reči. Opozicija je naravno imala primetbe da i ostala javna preduzeća ne posluju u suficitu, ne posluju u dobitku. Tako da ja sam zapravo i izjave za ovu tačku spremio. Tako da... Znači, to je ono što je bilo najvažnije, zatim... Ajde da onda se zadržimo na toj tački, da pogledamo izjave. Dakle, gospodin Zoran Perešić, šef odborničke grupe Srpske napredne stranke, je li tako? Da, Aleksandar Vučić za našu decu i Miodrag Stanković ispred odborničke grupe Niš moj grad. Niš moj grad. Ajme da čujemo šta kažu na ovu temu. Gorica je bila tema ove skupštine na najmanje 10-15 skupštinskih zasedanja. Ne postoji ništa što postoji vezano za Goricu, a što nije izgovoreno. I da podsjetim ponovo na kraju, da su Goricu upravo i napravili i stvorili iz jednog pre toga uspešnog objedinjenog javno-komunalnog preduzeća ti koji danas kritikuju sve što je u vezi sa njom. Ja i kao gradonačelnik i kao šef odborničke grupe i sada kao običan odbornik podržavam stav da grad nema pravo da okrene glavu ni jednom svom preduzeću, kao što roditelj neće okrenuti glavu ni od jednog svog deteta i da mora da pomogne svima. Nekada je ta pomoć velika i ona je za Goricu zaista bila veliki zahvat i sredstava grada. Mislim da je 7-8% gradskog budžeta u jednom vremenskom periodu otišlo prema Gorici. Ali zbog osetljivosti posla koji obavlja to javno komunalno preduzeće, mi moramo da posvetimo maksimalnu pažnju i nastavit ćemo da pažljivo biramo i rukovodioce i da sa tom osjetljivom delatnošću koju Gorica obavlja, zaista budemo u ocenjivanju i procenjivanju vrlo pažljivi. Pa mislim, mi o tome govorimo već 8-9 godina. Znači, mi stalno govorimo o tome. Oni su doveli do toga da Gorica maltene iz budžeta grada isisa preko 500-600 miliona dinara do sada, možda i više. Ljudi, mi smo mogli da izgradimo 10 novih, 12 novih vrtića iz temelja za te pare. Znači, mi imamo decu koju čekaju, jer nemaju, znači, ne mogu da idu vrtiće, ne mogu da budu primljeni, a s druge strane imamo jednu bahatu vlast koja na taj način troši novac.
kako su te pare trošene, šta se bilo sa tim dešavalo. Ja znam da je postoji neki izveštaj, da je postojala neka komisija koja je sačinila neki izveštaj, pa je taj izveštaj na što su ukazivali sindikati fantomski nestao. Ja mislim da u Gorici treba mnogo ozbiljno da se razgovara i ukoliko naravno ona bude deo, ja mislim da je to možda način, ali to je trebalo mnogo ranije da se uradi, sada je napravljena velika šteta pre svega građanima, jer sve pare koje se troši iz budžeta grada jesu pare građana Niša. Dobro, to je smisleno, naravno, sve pare koje se troši iz budžeta jesu pare građana ovog to grada. To smo i mi znali. To smo i mi znali, dobro. Još nešto... Da, ja moram, tu sam zaboravio da kažem, znači, zanimljivo je bilo da je sednica počela već sa primedbama opozicije. Oni su imali, baš gospodin Miodrag je imao primedbu zašto se sednica Skupštine održava u velikoj sali u ulici Nikole Pašića, prosto smatrao je da nisu... Da nije epidemiološki i da nema dovoljnog onog razmaka, jer je kao nekako i bilo planirano, mislim možda nije bilo zvanično planirano, ali čuo sam tu informaciju da je već ova sednica trebala da bude ponovo u oficirskom domu, jer oficirski dom ima veću onu salu, tako da ona ispunjava možda više te bezbedonosne mere, a ovde su ipak odbornici morali da sede bliži jedni drugima. I još jedna primetba je bila od strane opozicije, oni su 10. oktobra, znači to je subotu, uputili zahtev za dve tačke dnevnog reda da budu uvrštene u dnevni red. Tačke su se ticale jedne uređenje centralnog gradskog trga, a druga o kojoj je gospodin Branislav Jovanović ispred odborničke grupe Niš, Moj grad, govorio na prošlom skupštinskom zasedanju, čini mi se, to je onom budžetu za sportske klubove i sportske organizacije, ponovo imao iste argumente, znači, pošto ista i priča, da su ti budžeti jako veliki, da je taj novac mogao da se kanališe, odnosno da bude usmeren za neke krupnije i bitnije stvari koje se tiču razvoja grada. Dobro, još o nečemu su... Da, bilo je priče o ustanove socijalne zaštite su podnele izveštaj o radu za prethodnu godinu. Njihovi izveštaj kažu da su poslovali dobro i recimo bitno je napomenuti da će uslugu koja je organizovana ispred Centra za socijalni rad Sveti Sava, usluga se zove Hrana na točkovima, to je usluga namenjena starim građanima, socijalno ugroženima. Sad sam se malo zbunio, njima će ova usluga krenuti uskoro i tiče se dostave besplatne hrane na njihove adrese. Dobro. To je ranije obavljalo studentski centar, mislim, da, oni imaju svoju kuhinju, znači oni su ranije obavljali tu uslugu, a sada je to prebačeno na ustanovu Pčelica. Dobro, to jeste onako jedna dobra vest za naše sugrađane, pogotovo što sada ide i hladnije vreme. Jeste, ali meni je iznenadio podatak, znači podatak iz Centra za socijalni rad, da samo 14 lica u Nišu će biti korisnici ove usluge i usluga nije ograničena, znači usluga neće biti ograničena nešto vremenski, par meseci, nego će trajati do nove odluke, može da bude to i par godina, recimo. A na ovoj sednici, recimo, bitno je reći da je izabrani novi pravobranilac, gradski pravobranilac, i tu funkciju će obavljati gospođa Marija Brajtić. Ona je izabrana zato što je prethodnom gradskom pravobraniocu istekao mandat, znači ovo je bilo regularno, i potvrđen je mandat jednom odborniku, Nikola Ilić, ispred liste Aleksandar Vučić za našu decu, znači on je novi odbornik Skupštine grada. Dobro. Ja se nadam da sam sve koncizno rekao, jer ipak mnogo toga smo čuli, mnogo toga smo pričali tamo, tako da trudio sam se da onako sažmem i da sve bude koncizno, precizno i tačno. Dobro je. Za detalje se obratite, za detalje gledajte naše informativne emisije, jer će sve detaljnije još i biti u prilogu koji će biti emitovan kroz Slike dana, naravno prvo izdanje u 15.45. Da, naredno skupštinsko zasedanje očekujemo negdje krajem meseca. Eto,
ako nekog interesuje, bit će direktnog prenosa, tako da... tako da možete mogu da uživati. Pa, ili barem da, pratiti, ili da prate, ili barem da, pratiti da, i biti da. U toku. Hvala ti, Sale, puno. Hvala na pozivu. Juče je obeležen dan opštine Niška Banja, to smo nešto najavljivali, kako je i na koji način obeležen, evo pogledamo, gledamo u narednim minutima. 13. oktobar važan je datum za opštinu Niška Banja. Na ovaj dan obeležavaju Dan oslobođenja u Prvom i Drugom svetskom ratu i Dan opštine. Razvoj turizma glavna je stvar za budućnost Niške Banje, kaže predsednik Skupštine gradske opštine dr. Tomislav Kostić. Budućnost ove opštine je prvenstveno fokusirana na sve one turističke potencijale koje ona ima, a koji moramo priznati svi da nisu dovoljno iskorišćeni u vremenima koji su bili iza nas. Mi kao predstavnici i zakonodavne i izvršne vlasti imamo tu obavezu, ali i sa građanima i svim ljudima dobre volje koji su spremni da pomognu. Drago mi je da imamo sada i podršku grada na nivou koji mislim da može da doprinese tome da najzad ova opština dobije onaj sjaj koji zaslužuje, o kome svi toliko pričamo. Jer nije dovoljno da samo mi budemo dobri, da mi radimo dobro, nego da i ono što radimo i što ostavljamo iza nas bude dobro. Predstavnici opštine i udruženja boraca položili su vence na spomenike oslobodiocima u oba rata. Tu smo da se setimo svih naših predaka koji su dali život za svoju otadžbinu, za borbu da mi danas živimo bolje. Polažemo vence oslobodiocima Prvog svjetskog rata na spomen kosturnici koja se nalaze pored nas i oslobodiocima u Drugom svjetskom ratu na spomeniku ispred gradske opštine Niška Banja. Pored tog obležavanja, danas je i 20 godina od formiranja gradske opštine Niška Banja, tako da mogu da kažem da je danas jedan značajan dan za Nišku Banju i dan kada ćemo se svi setiti svega onoga što smo uradili u prethodnom periodu. Predstavnici opštine i predstavnici udruženja potomaka ratnika istakli su da je obeležavanje značajnih datuma iz naše istorije bitno kako bi mladi naraštaji znali da čuvaju srpstvo i svoju domovinu i kako bi znali ko im je doneo slobodu. Za kraj jedna lepa priča, Lutkarsko pozorište u Nišu sa novom predstavom Divlji labudovi je već krenulo da osvaja lepe nagrade. Samo nekoliko dana nakon povratka iz Istočnog Sarajeva i nagrada na Lutfestu, još jedna nagrada stiže u pozorište Lutaka. Prvo festivalsko izvođenje predstave Divlji labudovi krunisano je nagradom za najbolju scenografiju i kostime na upravo završenom 19. Međunarodnom festivalu pozorišta za djecu Banja Luka 2020. Nagrada za najbolju scenografiju i kostime dodeljena je Evi Farkašavoj za predstavu Divlji labudovi i pozorišta Lutaka Niš. U takmičarskom programu učestvovalo su pozorište iz Španije, Češke, Bugarske, Poljske, Srbije, Slovenije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Stručni žiri je zasedao u sastavu profesor dr. Branka Rudman iz Hrvatske, Vladan Đurković, reditelj iz Srbije i Aleksandra Spasojević, glumica dječijeg pozorišta Republike Srpske iz Banja Luke. Predstavu u Divlji labudovi režirao je Jaroslav Antonjuk, a uloge tumače Mirjana Đorđević, Mladen Milojković, Toma Bibić, Dejan Gocić, Srđan Miljković, Davorin Dinić i Biljana Radenković. Da, i ovom informacijom završavamo današnje druženje. Pratite detaljnije ove teme o kojima smo danas pričali kroz naše informativne emisije. Prvo izdanje Slika dana na programu u 15:45. Mi se vidimo sutra tačno u 13. Hvala na pažnji.